A mi vas se ne bojimo jer smo jači. Luzure, si popio pilulu za hrabrost ili šta? Pa košarkaši, sećate li se ovom? Sećamo se i šta? Pa šta? Uskoro ćete i vi imati takvu, samo lepšu. Laura, nemoj više nikada si ljubila ikog osim mene. Okej, okay. Bensik, jel to znači da nikoga ne mogu da poljubim, čak ni u igri? Da, čak ni u igri. Znaš da je Bens veoma ljubomoran. O, dobar top, Gabi. Baš ti pristaje. Misliš? Da, da. Dobro, naručit ću. Pa, Olivia, kada ćemo početi da se ljubimo? Bens, ne možemo da se ljubimo, još uvijek nismo par. Ali hajde da postanemo par. Znaš, ti mi se sviđaš. Jel ti to predlažeš da izađemo? Da, hteo sam da te pitam baš dugo, ali bojao sam se odbijanja. Pa, hoćemo li biti zajedno? Pa, ne mogu odmah da se složim, moram da razmislim. Izgleda da imamo novi par na kampusu. Dosta, nismo ništa odlučili. Cool, sada i Olivia ima dečka, a ja još uvek nemam. Zaboravi, svakako ćeš imati novi top. Vidi, ovo je cool. O, pa jeste cool.